i veliki pozdrav svima. Evo me, nalazim se u Salisburyju, u New Brunswicku. Ovo mi je pola sata od Monctona. Sinoć kad sam došao u Moncton u FedEx, odmah su me istovarili i natovarili mi prazne. Tako da sam došao ovdje da spavam. Doručkovao sam, kupio sam sad kafu i sad čekam da mi prođe inspekcija, pa idem da natočim goriva i gasiram odavde. Kao što možete da vidite, vozim drugi kamion, ne vozim moj kamion Volvo jer je pokvaren. Šta se desilo? Desilo se to da na ulazu u Montreal, znači 3 minuta od moje firme, stao sam bio na prvi semafor, imaju dva semafora. Stao sam na prvi semafor i kad sam kretao, on je počeo ovako da trza, znači, kao da gubi snagu. I kad sam stao na drugi semafor, znači nisam mogao da se mrdnem. Pogledajte ovo, pokvario mi se kamion na semaforu i nećete vjerovati, 3 minute od firme. Čekam već 2 sata towing da dođe, trebali bi da dođu za nekih 10 minuta, sad sam zvao dispečera da mi potvrdi kad će da dođu, kaže za 10 minuta, sad ih je zvao. Neće da izgleda problem sa transmisijom, to je ne izgleda, nego jeste kad stavim u drive kao vožnju, nema ništa, ne daje nikakve signale. Jedino prima gas kad je u neutralu, znači u bilo koje drugoj kad je neće. Probao sam ga i restartovati, ono, da ga ugasim, da sačekam, da ponovo, da probam u manual da ubaci, ma kakvi neće ništa. Tako da, eto, 3 minuta od kuće, pokvario mi se kamion. Ovaj će da me vuče, znači ovaj mene uopšte nije podigao. Iskreno nemam pojma da li on uopšte to smije da radi, da me šlepa. Ja mislim da on treba da me podigne i da me vuče, ali nisam 100% siguran. Ako neko zna, ne kaže. Da me vuče ova šlep služba. Jednom su me vukli tako, bili u Ontariju, u severnom Ontariju, isto je bilo hladno, minus 28. 3 sata sam je bio čekao, evo sad ovoga sam čekao 2 sata. Evo idemo da otkačimo prikolicu. Došli smo u firmu, sam da me povuče malo van. Vjerovatno će neki drugi vozač uzeti ovu prikolicu. To je to. Otišlo je kvačilo. Jako velika šteta na kamionu, čak i šef rekao da se ne isplati ni popravljati i da ga ne bi popravljao, ali pošto nema kamiona na marketu, on je htio da kupi novog Volva za mene, ali jednostavno ne može da kupi, ne može da ga naruči uopšte i također ovi polovni kamioni su jako skupi, preteruju ga sa cenama, ali ljudi jednostavno iskorištavaju sad trenutnu situaciju jer nema kamiona na marketu i onda podigli su cene, a ne vrede, znači, ni onoliko koliko su ranije tražili, tako da nema izbora, mora da napravi kamion jer mu treba kamion i ako ne bude imao kamion izgubit će turu, a znate kako, ako izgubite turu gubite pare, tako da popravlja kamion. Evo, ovdje je kamion, vidite,
rastavili su ga. Ne znaju kad će da bude gotov. Najvjerojatnije sljedeće nedelje. Moram da uzmem stvari. Slušalicu. Vidite ovo. Sve su rastavili. Nema ništa. Treba mi kačket. To jest, ne znam da li mi kačket uopšte treba, ne treba. Trebaju mi naočale. Punjač. Slušalica. Jedne lažne. Punjač, slušalica, jedne vlažne ću uzeti, neću sve nositi, samo ću par stvari, oni koji mi treba baš. Evo me, izašao sam na autoput 20. Vreme je 2 stepena Celzijusa, znači u plusu je, nije u minusu. Izgleda odlično, ali ovo je samo zatišje pred buru, zato što nam stiže nevreme iz Amerike. Mislim da je danas već u Chicagu nevreme da roka snijeg tamo i to će sve da dođe gore ovdje. Najviše će da zahvati Atlantsku Kanadu i malo tamo Ontarija, ja mislim. Ne znam da li će kod nas u Montrealu da pada, mislim da neće, ali nije isključivo da neće. Vidjet ćemo sutra sve. Sutra navodno dolazi, to je već večeras. Htio sam u današnjem videu da podržim jednog dečka koji snima za YouTube, izbacuje daily vlogs ili daily videa. Njegov kanal se zove Huge Stuff i sad ćete imati priliku da čujete šta on to radi. Ja bi sad tu trebao kao nešto da se izreklamiram, nema nešto tu posebno da vam pričam. Mislim da treba da kliknete na YouTube, da ukucate Huge Stuff, da pogledate sve što radim, radim sa psima, cugam, zajebavam se, jedem, prolazim sve i svašta, snimam svoj život, pokušavam skinem kile, nikako mi ne ide, tako da nema tu nešto puno, se predstavljam, izmešano je sve živo, ceo moj život je haotičan, trebao sam budem sveštenik, posla sam programer, bio sam alkoholičar i tako svašta nešto. Želim vam svako dobro i veliki pozdrav za sve kamionđije, pozdravljam vas, ćao. Evo, tu su mi kerovi, vidi ovo. Munja i njegov sin Glavonja. Bravo! Kroz rupu ono prođe. Ovo moram da ubacim, da pokažem šta su... Kero i kaže, ne zna Ker šta priča, ne zna kurac. Za kadar, uđu rupu, on ulazi rupu. Skači na nebo, on skači na nebo. Ja ću da ostavim link od njegovog kanala u opisu od videa dole. Pa možete da pogledate i da podržite dečka ako vam se svidi njegov rad. Znači, zaista se jako trudi oko YouTube-a, redovanje, izbacuje svaki dan videa. Ništa, brate, želim ti sve najbolje, samo tako nastavi i ko zna, možda se i vidimo uskoro pa snimimo nešto zajedno. Veliki pozdrav od mene. Često dobivam komentare zašto ne promijene mi više kamion, jer se Volvo stalno kvari. Zaista se kvari često, bukvalno jednomjesečno se pokvari nešto i ovaj kvar trenutni i sam je šef rekao da to uopšte nije za popravak i nije za popravljanje, ali generalno u Sjevernoj Americi, ne znam kako je u Europi, ali u Sjevernoj Americi je mali problem sa kupovinom kamiona trenutno. Već je ovaj broker za koga ja vozim hteo da kupi novi Volvo.
znači i da ga ja preuzem, da ga vozim, ali ne može da ga kupi jer nema. Nisu htjeli da prihvate ni depozit ni ništa, čak su, to mi je on rekao, da su nekima i vratili depozite i trenutno nema novih kamiona na tržištu. Znači, ima ljudi koji čekaju još od prošle godine, ne znam, od leta pa možda čak i ranije, još nisu dobili svoj kamion, a ovi novi koji žele da kupe, znači nemaju nikakvu opciju. Što se tiče ovih polovnih kamiona, kao da kupi neki polovan da je malo bolji od mog, to mu se ne isplati trenutno jer cena polovnih kamiona je abnormalno velika. Znači, podigli su cijenu polovnih kamiona, sad ljudi iskorištavaju priliku zato što nema novih da se kupi i onda su oni podigli ono bukvalno za 30, 25, 30 pa možda čak i više posto cijenu. I znate kako, kad kupujete polovni kamion, kupujete mačka u vreći, tako da nije smeo to da uradi. Ovako, dosta je već uložio ovaj Volvo, tako da će uradi ovaj menjač koji je otišao, napravit će to, šteta je ogromna, znači vjerovatno će ga to jako puno koštati. I sam je rekao, bit će skuplja pitat nek tepsija, ali nema izbora jer ne želi da izgubi kamion, jer samim tim ako izgubi kamion, izgubit će jednu turu. Tako da mora da gruva sad ovo. Danas me je baš zvao, rekao mi je da će Volvo da bude gotov tek sljedeće nedjelje. Znači, danas je sreda i tek će da bude gotov sljedeće nedjelje, tamo negdje na kraj nedjelje. Čak nisu mogli ni da nađu taj dio što trebaju da zamijene, nego su morali da traže na ovome marketu da li ima neki kamion koji je otišao motor ili možda slupan ili nešto. Tako da su našli neki polovan kamion i kojemu je otišao motor i sad će da izvade taj dio da dovuku u garažu i onda će da sastavljaju, ali moraju da čupaju sve van. Ima jako puno posla, još plus u toj garaži gdje je on oterao, ima puna garaža kamiona, znači, koje oni rade, tako da eto, morat ću da čekam do kraja sljedeće nedjelje na Volvo. Najvjerojatnije ću voziti ovaj International ili možda jednu turu International, drugu turu neki drugi, nemam pojma. Ali eto, nije ni ovaj International, ne znam ti ja šta, vidite i ovdje su se popalile lampice sve, tako da svi ovi kamioni su prešli jako puno kilometara. Ovaj International je prešao 1.800.000, znači 1.805.595 km, znate vi šta je to. Ali ide još i dalje, kotrlja se, a eto. Ovaj broker za koga ja vozim, on to tako radi, znači ima sve te polovne kamione, stare kamione, onda on to krpa, popravlja, kako on izvlači kraj s krajem, ja iskreno ne znam i neću da ulazim u to, sigurno da mu nije lako. Ali pričao je on meni još ono pre jedno 6 mjeseci da će da kupi, kao da će da naruči, trebao je da naruči 2 ili 3 nova kamiona i eto, jednostavno takvo je stanje na marketu da nema, jednostavno nema kamiona i nije moguće da se kupi. Mislim da ima jedini kamioni, slagat ću vas sad, nisam siguran da li je to istina, ali mislim da jedine kamione koje možete da kupite su Kenworth i Peterbilt, ali su isto podigli cenu, ne znam, tipa nije više 180-200 hiljada, nego su podigli na 250-260, pa čak i 280 hiljada dolara, što je ono, jako puno. Ovo je vučna služba, ovo me se vjerovatno pokvario kamion. Pokazat ću vam jednom kad budem vidio na nekom truck stopu ili nešto da vam snimim, da vidite kako oni onako poslažu 3 kamiona i vuku ih i tako ih prevoze. To pretežno budu ti kamioni koji su za rentanje, pretežno, ali možda i neke ove firme koje prodaju svoje kamione, pa onda možda ako fali negdje dalje pa ih tako prevezu. Vidite kako ovdje čiste ove bankine. Zašto to rade? Zato što
sad kad stiže sljedeća mećava, onda čiste put i bacaju sve na bankinu. I onda kada je ovako lijepo vrijeme, oni samo počiste bankine da si naprave prostora da mogu da, da očiste put. Ali definitivno ove godine zimska služba jako loše radi. Znači, ja sam im pohvalio, bio prošle godine i inače, zaista su čistili dobro i uvijek su bili na, na putevima, pogotovo kad pada, kad je ono mećava, kad roka, ono svi izađu i nemate ni taj osjećaj da, da je tolika mećava, jer bude ono čisto, bace soli, bace svega, ali ova godina, mislim, nisam to ja jedini primetio, primetili su i ove moje kolege, nema grtalica onoliko koliko ih je inače bilo. Inače, mi koji kupujemo kafu u ovom Tim Hortonsu, ako idemo samo brzinski, stanemo ovdje i pretrčimo preko i kupimo i gas. Ili stanemo tamo gdje je stao ovaj mali sa, sa onim kamiončićem discount. Tamo sam ja, na primjer, planirao, pošto je on, ne mogu. Kupio sam kaficu, stao sam ovdje, ovaj Port Joli, idem sad da vozim do, do kuće, ostalo mi je još 3,5 sata, ali ovdje ću da završim video, to je to za ovaj video. Ako vam se svidio, vi znate šta vam je činiti, a mi se vidimo u nekom sljedećem. Ćao!